U duelu Novajlija u ligi u okviru petog kola futsal elite RB savladao ekipu Samo Pravo sa 4-1, ali konačan rezultat ne oslikava najbolje dešavanje na terenu. Beograđani su propisno namučili četu trenera Begovića, ali su Vajdici bili koncentrisani u završnici, što je uz raspoloženog Goloskokovića na golu bilo dovoljno za treću prvenstvenu pobedu. Na samom startu domaći su stigli do dva gola prednosti preko Ranisavljevića i Markovića, pa se činilo da će imati lak posao. Ipak gosti su smanjili posle duplog pasa strelca Markovića i Ljujića, a da nije bilo nesavladivog Goloskokovića, mogli su do poravnanja. U nastavku posle lepe kombinacije prednosti je povisio Soldatović, a tačku na trijumf Aljevaca posle solo akcije stavio je Ranisavljević. Nema lake utakmice u ovoj ligi, ja sam to rekao kad sam došao ovde, da svaka utakmica će biti na nož i maksimalno da se potrošimo da bi zaslužili neku pobedu i odneli pobedu iz svake utakmice. Ova utakmica je možda i najlakša do sada, iskreno da budem. Ali ekipa Samo Pravo ni malo naivna, dosta igrača, dosta veliku rotaciju. Imaju sistem neki koji prate i dobro igraju to i mi smo ispratili sve kako smo se dogovorili u slačionici i odneli smo sva tri boda. Sigurno je lakše sad posle ove pobede, obzirom da ste imali dva poraza u nizu. Da, posle dva poraza, možda prošlo kolo i malo naivno smo izgubili tu utakmicu koju smo realno trebali da dobijemo. Imali smo je do 4-5 minuta pre kraja utakmice, ali eto, desilo je se to, mali pad koncentracije i svega, i iz naših grešaka primili smo dva brza gola, tri, i preokrenula se utakmica, ali idemo dalje. Bitno je da smo sada dobili i ponovo smo na starom putu. Ide se ekonomcu, to je gostovanje gde se ne može ništa obećati, naravno. Tu ne može da se obeća ništa, ali idemo. Igraćemo koliko možemo, bitno je da vidimo gde smo i šta smo sa takvom ekipom i mislim da će to prijaći ta utakmica gde kako ovoj ekipi. Očekivano teška utakmica, ekipa Samo Pravo je jedna izvanredna ekipa, mlada ekipa koja je eto, pripreme kompletne prošla sa jednim čuvenim Alimovićem koji je poznat u svetu futsala, koji ih je dosta naučio i oni su to i večeras pokazali na terenu. Mi smo se podigli posle teškog poraza iskreno u Smederevu, pokazali smo karakter i mislim i ovom prilikom čestitam svojim igračima na izuzetnoj požrtvovanosti i motivaciji koje smo imali večeras. Vjerojatno posle ova tri boda lakše ulaziti u naredne meče. A naravno, sad idemo na jedno naravno teško gostovanje, to je ekonomcu u Kragujevac. Posle smo dva puta za redom domaćini. Mi ćemo se naravno bazirati na utakmice koje za nas mi moramo pobedimo. To smo mi zaticali neke utakmice, tako da to ostaje do kraja prvog dela da ostvarimo takav cilj.